Danas maturanti srednje stručne škole smo se organizovali da od 1 sat do 4 sata izađemo u centru grada Pirota kako bi podržali našu malu Milu Panić i povodom toga da skupimo dovoljno sredstava za njeno lečenje. Kako ste zamislili akciju? Hoćete li imati neki program ili ćete čisto negde stajati u centru, imati kutiju u kojoj će ljudi moći da postave, da ostave novčani prilog i da ih na neki način vi pozovete, afirmišete? Kako ste otprilike to zamislili? Stajaćemo u centru grada, imaćemo naravno kutiju za skupljanje sredstava i bit će tu razne igre kao breakdance i maturski ples ćemo igrati i uz neku muziku naravno uživati u humanitarnoj akciji. Odlično. E sada, matura vaša će za koji mesec zvanično ćete završiti ovu školu. Nećemo da pričamo sada o tome kakvi su vaši uspesi, imate vi još do kraja godine, ali recite mi kako ste zamislili matursko veče. Hoće li to biti onako klasično, da to ipak bude veče glamura, ili ćete se pridružiti ostalim maturantima? Pa bit će veče glamura, ali mi smo pre toga isto skupljali dovoljno sredstava za Milu Panić i ovo je kao još jedna podrška našoj Mili, tako da mi ćemo ići u haljinama i odelama na matursku večer. Ali ova akcija u stvari negde, ova akcija današnja zamenjuje to što biste možda organizovali za matursko večer. Inače, prethodna akcija kada je organizovana, kako ste tu prošli? Pa, prethodna akcija je organizovana, u školi su dolazili kao obaveštenje povodom toga i skupljali smo, znači, po učeniku po 1000 dinara i tu smo dobili majicu i ostale pare su išle za lečenje.